Mornar Popaj, mašina za pranje prozora. Bačino preduzeće za pranje prozora. Jedini perač prljavih prozora u gradu. Besprekorno pranje prozora. Dakle, napravit ću sebi malo posla. Niko ne gleda. Perač prozora. Perač prozora. Perač prozora. Oliva Maslina, javni daktilograf. Prvi deo prvog dela, prvi deo drugog dela. Pitam se, gde će biti treći deo? Meni. Upravo mi promače prvi deo trećeg dela, drugi deo drugog dela. Pitam se. Perač prozora. Nete danas, hvala. Kako to mislite? Zašto ne danas hvala? Zato što ću ja danas da ih perem, zato ne danas hvala. O, nije valjda. On će da ih pere danas. Dakle... On misli da će mi pokvariti posao. Hej, da ti pokažem kako se stvarno peru u prozori. Ja ću da ih operem. Ti si zastareo. Pokazat ću ti kako mi moderni perači to radimo. Eto ti. Ej, prijatelju. Ti ja ćemo da se takmičimo. Hajde sad ozbiljno da peremo prozore. Ni valjda. Meni ličiš na majmuna na lijani. Oprosti mi. Treba će mi pomoć, ej! Mogao bi nekoga da povrediš, znaš? Ma, sve je to prosto ko fasulj. Čekaj dok uzmem ove držače, vidjet ćeš kako se to radi. Eto, obavim sve za jedno ljuljanje, vidiš? Gledaj ovo! Gledam te, ali još uvek ništa ne vidim. Ovo! Padam! Ej! Moraš da me izvadiš odavde! Ej, vadi me odavde! Ej, počinješ da me nerviraš! O, ti mali! Dođi ovamo, ti pokažem! Znači ti si pereš prozora, a? Šta ovde mislim? Samo da ga se dočepam. Ej! Ja visim ovde! Jo, kad te dohvatim! E, pazi na prste! Pazi, Oliva! Eto, jo! Da li želiš sad da ti operem prozore? Šta kažeš na ovo? Hoćeš sad da ti operem prozore, a?
Spanač. Samo da te se dočepam! Ej! Evo, uzmi ovo! Leti malo! Evo ga, vraća se! Eto ti! Drži se! Opa! Danas si dovoljno radio! Nema bazara! Mornar za Popaja! Veliki zli Simbad. Deco, ako želite da budete mornari kao ja, morate nešto i da naučite o tome. Momci, ovo je čuveni čamac bez koga George Washington ne bi mogao da pređe Delaware. Ajde, prekinite to! Ovo je Noa, prvi mornar na svetu. Na njegovom prvom putovanju kiša je padala 40 dana, svake noći. Zbog vas će nas izbaciti odavde! Ovo je statua slavnog moreplovca. Simbad, najveći mornar na čitavom svetu. Ujta Popaje, zar nisi ti najveći mornar na svetu? Ovo je... Tako je! Jednom sam sreo Simbada moreplovca i pokazao mu ko je glavni. Pričaj nam o tome, Ujta Popaje! Pa, Simbad je živeo na ostrvu u Pacifičkom okeanu, daleko, daleko, daleko. Mornar sam Popaja, mornar sam Popaja. Budi zato dobar da ne budeš modar, mornar sam Popaja. Uništi onaj brod tamo, ali dovedi mi žensku. Ajde te vidim. Ja nikad ne razgovaram sa strancima. Ej, idemo da spasimo Olivu. A
naš prevoz, gospodine, krajnja stanica Svinapolje. Simbad u ostrvo ne ulazi, pazi se, jer kom uđe više ne izlazi. Pa onda dođemo. Ovo mesto mi se uopšte ne sviđa. Što li sam kog vraga dolazi ovamo? Nekako mi je savlasno, ako razumete šta hoću da kažem. A mene da uplašite. Nema šanse. Pomozi mi! Evo me, Oliva! Šta ćeš sa ovo? Ko je tebe zvao? Sam sam se pozvao. I šta ćeš sad, a? Šta? Kako si ti došao ovde? Bolje bi ti bilo da popraviš tu košulju. Aj, aj, spuštaj me. Šta o? Ej, spust me ti, glupa ptičurino. Šta to radiš? Popaje! Vrati mi se! Popaje! Evo, izvolite, pečenju sosu! Ej, čekaj, zar ne misliš da bi bilo bolje da je sve u lepo na miru pa razgovaramo, a? O, dvojica vas je, a? Šta kažete novo, a? Da me uspavlje, Moja konzerva spanača se kotrljala prema ivici provalije i onda... Ne ostavljaj me sad! Sam ja najveći mornar na svetu.
a? Usta stiže fino iznenađenje. Šubida, šubide, imam spanađ za sve vas. Evo, izvolite, Pepej, Pipaj, Papaj i Pupaj. Ali, mrzno, spavać! Ha? Morate da jedete spanađ ako želite da budete snažni, kao vaš pra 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 ujak Herkul. Herkul? Naš ujak? On je bio velik, on je bio snažan. Sve to zbog spanaća koji je jeo. Naravno, to je istorična činjenica. Ispričat ću vam priču kako se sve desilo. Bilo je to jednom, nekada davno, u dalekoj udaljenoj zemlji, živeo je najjači čovek na svetu. I najbolji prijatelj ljudi. Herkul! Jednog dana, dok se Herkul vozio u svojoj kočiji, video je kako ptić pada sa drveta. Iskočio, iskočio i potrčao da vidi šta se desilo. Sada, da bi pomogao ptičici, morao je da postane jako snažan. Zato je uzeo čen belog luka i pomirisao ga je. Koristeći svoju snagu, vukao je i vukao i vukao veliko drvo u zemlju. Herkul je bio mnogo snažan, ali i veoma nežan. Ako je od belog luka postao snažan, da se tu uklapa spanač. Ne prenagljujte sa zaključcima, niste sve čuli. Kao što sam rekao, jednog dana veliki, tvrdoglavi sileđija doselio se u Herkulov komšiluk. Znači, Herkul je navodno najsnažniji čovek na svetu. U mojim rukama smrvit će se kao gromen zemlje. Spraven! Beži! Drči! Upomoć! Herkule! Herkule, izazivam te. Prihvatam. I tako je Herkul prihvatio izazov sileđije da dokaže svoju snagu. Probaj ovo, švrćo. Popaje, još uvek se ne spominje spavač. Ne prekidajte me, nisam još završio. I tako, na planini naspram planine, ljudi su se takmičili u sirovoj snazi. Spreman? Pozor! Sad! Ah!
Kirk! Hlorofil. Mislim da će to rešiti stvar. Sad ću ti ja pokazati... Moja snaga! Malo ću da te oduvam! I gotov si! Spanač. Spanač! Čudan korov ova biljka! Povratila mi je snagu! Kako si povratio snagu bez belog luka? Bolje belog luka je Spanač! I tako je Herkul izbacio velikog Siliđiju iz grada. Zato, dečice, morate da jedete spanač. A? Priča je bila gomila spanača. Sladoled je prava stvar. Spala se u pravo, druže. Dali ste za ples? Dobro veče, drage dame. Ja sam internacionalac. Priđite malo bliže. Doživjet ćete veliku ljubav pored mene. Vaše oči su kao olimpijski bazeni. Svetlucaju na sunčevoj svetlosti. A vaše usne, crvene su kao rubini. Cveće koje cveta u proleće ne može ni da se uporedi sa vašom izuzetnom lepotom. Ali Oliva! Ćuti, Popaje! I nemoj da prekidaš internacionalca! Ali Oliva, šta je sa našim izlaskom? Trebalo je da ti i ja idemo u bioskop. Taj pokvareni Popaj stigao pre mene. A sada imam iznenađenje za sve vas, divne dame. Jedna od vas biće izabrana da izađe sa mnom večeras. Ostanite uz program jer, ko zna, možda baš vi budete srećnica. Laku noć, vidimo se kasnije. Hajde, Olivo, idemo! Neću, Popaje! Možda imam sastanak sa internacionalcem. Dobro veče. Da li je ovo rezidencija gospodice Olive Masline? O, to je internacionalac. Molim vas, uđite. Pokazat ću ja Olivi da ja umem da budem romantičan. Oprosti, Olivo. Gospođice Olivo Maslina, sedite, molim vas. Slušaj, Olivo! Mon cheri, ništa nas više neće rastaviti. Sada, pošto smo sami, potahit ću vam čarobni poljubac. Olivo, zar se ne sećaš? Ti i ja imamo sastanak večeras. No,
Mnogo si ti drzak kad se ubacuš ispred internacionalca. Sada ćemo se prošetati po mesečini. Samo malo! Ja imam sastanak sa Olivom! A, želiš da izađemo na dvoboj za gospođicu Olivu? U redu, sam si tražio! Dvoboj za mene! Savršeno romantično! Izaberi jedan. Hvala! Angard! Mademoiselle Olive, imate sastanak sa mnom. Ja se prosto topim u tvojim rukama. Mornar Popaj. Poplava u kući. Bogu, da slavina me dovodi do ludila. Vidi, to je kraj kapljanju. Moja torta! Pokvareni Popaj! Ovog puta neće dobiti Olivu! Sklonji mi se s puta, kratki! Ja sam prvi došao, Bačo! Momci! Zostavite vodu! Ja ću to popraviti, Olivo! Ne tako brzo, Patuljko! Izvoli, lutkice! Hvala! Dobro si popravio, Bačo! Thank you.
Obavio si sjajan posao. Ja znam kad sam suvišan. Zato odlazim sada. Znaš, Oliva, nije on tako loš momak. Sigurno je pao na ovu formu. Mesec kad zađe, ja zovem tebe, juhuhuhu. Kad probudim se ja, celu svetu kažem ja, da volim te, juhuhuhu. Ovde, gde nam potoci šapuću. Wow! Opet curi! Pobogu! Snadle. Izgleda da je cevima u podrumu potrebna popravka. A? Olivo, evo razloga poplave. O, baba je, pogledaj! Olivo, ja ću te spasiti. E, nećeš. Može malo konkurencije. Bađo, to nije etički.
Slušaj, Rođo, malo konkurencije nikome je naškodilo. Ja ti kažem da moraš da pomeriš tu kamp prikolicu. A ko će da me natera? Ja ću. Ma nije valjda. Izvinite me, gospodo. Mušterija! Mušterija! Najbolji ručak u gradu. Obrok od 7 jela po ceni bakšiša. Crveni tepih kao za zvezde. Ovo je očigledno bolji restoran. Prevaran tu jedan. Bađin restoran, 5 prelepih konobarica. Šta želiš, druškane? Uzet ću pljeskavicu, za koju ću vam rado platiti u utorak. Pljeskavica stiže! Izvoli! Današnji specijalitet je za pečeni prebrarac. Uzet ću obilnu porciju, za koju ću vam rado platiti u utorak. Meksički skakutavi pas. Ne zvoli, još ti je vruće. Drugar, vruć ste ih sa roštilja. Po tvom ukusu. Mornar Popaj. Drevna ljubavna priča. Pozivaju se svi mladići na veliki bal gdje će princeza Oliva izabrati svog princa među prisutnima. Bađina gostiona. Popaje, lenštino! Dodaj mi šešir i ogrtač. Izvoli, gazda. Nazad na posao, Lezileboviću. Ja odoh kod predivne princeze. Jo, što bih ja voleo da idem na bal? Ja
sam tvoj milenjak. Dodaj mi konzervu španača da ne bi zakasnio na bal. Bal? Blago meni! Spanač. Sad mogu da ide na bal! Samo malo, ne možeš u tim ritama. Wow! Papa! I hvala! Zapamti, vrati se do ponoći ili ćeš ponovo postati siromah. Ko bi rekao? Samo i ne znao. Dozvolite meni, prelepa princezo. Samo proveravam da li mi je taman, lutko. Gospodin Pepeljković! Monšeri! Pođi sa mnom na putovanje. Slušaj me, Dojana, ja sam je prvi video! Baš da! Momci, ovi momak pun vrlina, vešt sa lukom i strelom, odvešće me do oltara jednom za svagda. Dobro, lutko, gledaj sad kako se pogađa centar. Bravo, centar! Prilično dobar pogodak za matera. Gledaj sad ovo. Bravo, Biku, Loko! Udaljimo se 10 koraka. Jedan, dva... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kažeš na poljubac za tvog princa, princeza. Da kad neko nešto uradi, spasi me! Spanač.
princezo moja, sada poljubac. Uzimaš li ovog čoveka za svog zakonitog muža? Da. Popaje, da li uzimaš ovu ženu za svoju zakonitu ženu? Ja. Spanač. Proglašavam vas mužem i ženom. Upravo venčani. Porodilište. Moji dečaci, hajde idemo! Srećan rođendan, dečaci! Sad zamislite želju i gasite sveće. Oh, my God.
draga! Tvoj voljeni je spreman za venčanje! Papaje, ja se neću udati za tebe! Konfuči je govorio, on je možda, ona jeste...